Mrzim kišu, osjećam se kao nadrogiran. Kad smo već kod toga, ste se drogirali nekad? Koja je vaša omiljena droga? Ej, Jelena, koja ti je omiljena droga? Ne znam što. Evo me u iStylu, došao sam da popravim svog meka. To jest ne ja, nego Bogdan. Nije Bogdan, nego Miloš. Bogdan, neću uopšte ništa raditi. Bogdane, budi nežan prema njemu. Kome? Prema meku, brate. Pa već je meka, nežan sam. Evo, došao sam u Cineplex Office i ovo je Bojana. Inače, ovo nije posljednji put da ću biti u Cineplexu danas, pošto je premijera Kapetana Amerike. I nešto malo kasnije, evo me ponovo u Cineplexu. Evo, ulazimo u bioskop upravo. Krunić je izabrao da gledamo Hardcore Henrya i verovatno ćete moći da vidite naš review. Kruniću, kakva su ti očekivanja od ovog filma? Će bude najbolji film u svemiru. Možda. Hardcore Henry je bio super, tako da to je za svaku preporuku. Ako volite first person pucačine, film za vas. Upravo smo odgledali ovog Kapetana Ameriku 3 i mogu da kažem da je to stvarno jedan od najboljih Marvelovih filmova ikada. Kada budete išli u bioskop, samo obratite pažnju, nakon što krene prva špica, postoji jedna scena, a onda posle cele špice ide još jedna. Evo me sunce, što bi Nevena rekla, ne kao nebesko telo, nego kao kafana, i tu su naravno i Nevena i Agbaba. Evo nas u domu, Vladime, ruski vojni, nešto. Mother Russia. Ne znam šta da kažem. Ljudi, razlog zašto je Nevena Bog. Znači, ono, attending rasta, evo i ja, brate. By the way, ono gde zapravo jesmo, jeste Dom omladine, idemo na specijalnu projekciju dokumentarnog filma Ruski detlić zbog Beldoksa koji će uskoro da se desi ovaj poster. Imam novu drugaricu ovde, Max Donja crta Mara. Sticajem čudnih okolnosti, što bi rekla pesma grupe Babe, ja sam u Čorba kafeu grupe Riblja Čorba. Nevena, zašto je u Čorba kafeu reggae muzika, a ne čorba? Ovo je zagrevanje, sad ćemo ono, Rammstein i ostalo. Rammstein! A bukvalno... Kad smo već kod katastrofalnog treša... Ili možda ovo. Budite ljubazni, zapratite mog brata sa druge planete, Nemanju Ceđeni Mango. Jelena, zašto mrziš Justina Biebera? Zato što je seljačina. Jelena, voliš ti Justina Biebera? Ne volim. A da li ti voliš Justina Biebera? Ne. A u novoj slipoteci, novi Largo Winch. Ovo je fini gospodin iza je moj tata. Dobro, Jelena, šta radiš to? Šta voli kurac? Ćao svima, ja sam danas dobio svoju VIP propusnicu za Beldox, tako da ako volite dokumentarne filmove, znajte da je to festival za vas. Dakle, sve što treba da uradite ukoliko želite vašu propusnicu, evo ja i 50 to savjetujemo da nabavite, idite u Beldox kancelariju. Dakle, beldox.rs. 50, šta radiš, muko moja? Došli smo na Beldox, ali moramo da pričamo tiho jer je projekcija u toku. A posle idemo da se poklonimo i Q&A. Dok mi sedimo i čekamo da izađemo pred publiku... Neću sad da pokvarim se. Naše drugari sa Blogomanije su na sastanku, veliki pozdrav za njih. Ovo će biti najbolja Blogomanija. Greškam unazad, super. Mislim da je ovo suptilna reklama za Coffee Dream. Pa da, vidi čovječe kakav ono, Inception, Coffeeception. Danas je totalna lenja subota, međutim proveo sam dan za kompjuterom, da me torbica nije izvukao napolje, da pričamo o Blogomaniji, ne bi ništa od mene bilo.
Eurovision fans, I will vote for Australia, but you vote for Serbia. Woohoo! Snap iz tramvaja. Na putu za Vinsko. Vozimo se na traci, na sporiju traci. Najsporiju. Stepenik. Svetlo. Kako ti sviđa film? Prava je film, baš je dobar. I like. Kako ti sviđao film? Odlično, fantastično. Izlazimo sa još jedne filmske projekcije. Ovo je bila uspešna projekcija, premijera filma Houston We Have a Problem i od 19. maja je u bioskopu. Zašto se mi uvek isto obuče? I gledamo Krunića kako odlazi tramvajem. Osjećam se kao u zoološkom vrtu. Jelena me je dovela u pub. I šta Luni radi u pubu okružen pivom i sportom? Na putu za Maribor. I naš prvi pit stop na putovanju je Vojna ustanova Morović ili Tiletova kafana. Evo ima i leš na zidu. Prešli granicu, to je to, sad smo u Hrvatskoj. Stigli smo u hotel i vreme je za večeru. Zašto je Pile prešlo put? Da bi došlo na drugu stranu. Evo nas na trgu u centru Maribora, možete da vidite nas i spomenik. Koji je spomenik ovo, torbice? Sveti Jure. Sveti Jure. Lagana šetnja kroz centar Maribora, mnogo je lepo i staro i kao što vidite prepuno ljudi koji se guraju, prosto ne zna se gde da izađe. Dakle, ukoliko želite da znate kako izgleda najbolji ulični znak, evo. Pogrezljivi valj. Dakle, tehnički imamo sad ovde vizualno objašnjenje šta je pogrezljivi valj. Sa pogrešnim akcentom, verovatno. Ne, to je, da, eto. Dakle, ovo je sprava erektivnog tipa, pričamo o ovome ovde. To je taj valj. Mislim, mogli su da ga nazovu Dalek. Probudili smo se, bili smo na doručku, obavili te neke stvari, imali sastanak i sada idemo u nove radne pobede. Evo kako izgleda soba. Sa vaše desne strane, kupatilo. A onda ovde imate ogledalce, kao i krevet koji je trenutno razmešten zato što sam se baškario. I na kraju imate terasu. Lepo. Evo u hotelskom lobiju i sada idem u Mariborsko pohorje gore, idem u planinu. Vidjet ćemo šta će tamo bude. Današnji dan je bio prepun radosti i tuge. Radili smo, Agbaba je otišao za Beograd, banjao sam se u bazenu, klopao sam kod car. Evo vozimo se Mariborskim plus taksijem i sada idemo u grad malo da vidimo šta ima. Verovatno ništa. Kao što sam i rekao, u gradu ništa. Tako da ostavili smo torbicu da ispija vino sa direktorom hotela, a ja u krevet. Još jedno jutro u sunčanom Mariboru, evo mi smo sad u hotelu Habakuk i pijemo kaficu. Tu. Iako je skoro nemoguće, upravo smo upali u saobraćajni kolaps u centru Maribora. Mislim, saobraćajni kolaps. Nikad sporija vožnja, vidio koliko automobila, ima bar 6 automobila ispred. Pa praktično se ne miče. Evo me u Strava kafiću nedaleko od centra Maribora, dole na Dravi. Super! Ostao sam na gajbi ovde u hotelu Habakuk u Mariboru. Đorđe i Torbica su otišli u grad, ja imam temperaturu, verovatno sunčanica. Da li je moguće potrošiti svu hotelsku vodu toplu ikada? Mislim da sam uspeo. Neki ljudi ovo doba spavaju, a Jelena i ja gledamo vaše snapove, vi snepači nevaljali. Nakon što je izgrickala nokte, Jelena se pravi da spava.
Inače, mačke su rešile da sve spavaju na meni večeras. Nažalost, inače spavaju na Jeleni. Evo me na premijeri serije Izgranik sa televizije Fox. Sad ću da vam pokažem kakva je klopa. Evo sve sami mozgovi i sotonska delovanja. Evo me u bioskopskoj sali sada. Treba da počne prva epizoda od 2. I dobio sam kokice. Serija je karakteristična i po tome što je Fox pionirski prvu epizodu predstavio publici širom Evrope. Gde sam bio danas? Nigde. Šta sam radio? Ništa. Super. Došao sam ovde u Fićka i sedim sa ženama. To je jedna žena. To je i dalje ta ista žena. Najlakše je kad se pomiriš s tim da ne učiš. Samo je fora da naučiš. Ali ti... Dakle, što bi rekao Torbica, u fotofinišu za blogomaniju danas skidamo deluxe. Šta ćemo da radimo sad, Jelena? Ono što najviše na svijetu volimo da radimo. Da jedemo. Evo me u jednom parku u kraju i Jelena mi se žali na uvo kako ne može više da bude moj stativ za bleju sa Lunijem. Umrla. 2 srpske reči za vas. Share i subscribe.